Gledate jutarnji program na vašem studiju B. Najlepši deo jutra upravo počinje. Najslađa beogradska deca iz osnovne škole Drinka Pavlović i to iz prvog tri su naši gosti. Zdravo, dobrodošli svi, hvala što ste ovde. Tu su i učiteljice, Bevinka Radoš i Marina Živković. Hvala i vama što ste tu. Dobar dan, srećna Nova godina svima unapred. Hvala i vama na pozivu i lepo nam je. Dobrodošli ste. Hajde da čujemo kako će deca da pozdrave sve koji su uz Studio B. Može pesma? Da. Idemo. Bravo! Dođite svi! Zdravo, dobrodošli još jednom. Dođite ovde kod nas, sedite malo na fotelju, sedite ovde, sedite kod učiteljica. Hvala što ste tu, upadajte, hoćeš ti kod mene, ovde, izvoli. Ajde, izvolite, sedamo. Gledajte jutarnji program, ispričajte nam. Je li bio deda mraz kod vas u poseti u školi? Nije još. Jeste dobijali neke poklončiće? Kako niste? Šta ste dobio? Šta ste dobijali? Šta ste poklanja? Jeste bili dobri u školi? Da. Vi? Da. Nastavnica, je li to tačno? Jeste ovo dobra beogradska ili najbolja beogradska deca? Pa reći ćemo najbolji među najboljima. Nije čitav razred ovde? Ne, zato ih pozdravljamo ostatak naših drugara i njihove roditelje koji su trenutno na putu u određenim obavezama, kućnim i ostalo, ali svakako ih pozdravljamo i želimo naravno da lepo provedu deo zimskog raspusta. Ali svi su bili na broju kad ste imali tu završnu priredbu u školi. Jeste se svi spremali dugo i temeljno? Da. Je li prošlo lepo sve? Da. Ispričajte nam šta su bile vaše uloge, jesi li ti bio deda mraz? Da, prvi. A ja sam bio mraz. Čini mi se da je to jasno. Ja sam bio Vilenjak. Dobro. Ja sam bio Vilenjak. Mraz. Ja sam bio deda mraz. Svita, ti si svetleo. Ja sam bio Vilenjak. A on je hakerski mrav. Hakerski mrav, nešto iz kompjutera? Da. Dobro, šta si ti bila? Ja sam Vila. Vila, vidim da imaš divnu krunu. Jesi li sama napravila? Ko ti je pomagao? Nisam napravila. Vile nisu tu. Gde su Vile? Kod kuće. Mora biti da nas gledaju i da sad mašu štapićima, da nam ova godina bude bolja. Kako imate želje za 2019. godinu? Šta bi ti rekao, deda mraze, kakva će biti 2019. godina za svu decu koja su bila dobra? Vijan! Hoće biti bolja? Hoće biti dobra? Da. Da. Je li to obećao deda mraz? Da. Da. Ja mislim da to je obećao biti najbolja. Najbolja. 2019. najbolja. Nastavnice, jesu li svi žaci zaslužili da bude najbolja? Jesu li se svi mnogo trudili? Imali bukvar? Imali sve knjige, sveske i sve ono što treba da se ima kada si prvi razred osnovne škole? Ja moram njih sada da pohvalim zato što je jedan i naporan i lep, ali ujedno i težak period iza nas, kada smo mi ovde svi naučili da čitamo i da pišemo. Pa smo zato i mogli da pročitamo naš tekst i za uloge koje smo mi njima dodelili. I ova predstava je bila stvarno nešto posebno i za učiteljice i za ovu decu i veoma smo ponosni na njih.
A pored toga što su pripremali ovu predstavu, mislim, na času srpskog jezika, pisali pisma Deda Mrazu i kada sam ja kao učiteljica pročitala ta pisma, bila sam izuzetno ponosna. Da li neko može da kaže, evo recimo Sofija, kome smo, kada smo pisali Deda Mrazu, za koga si ti poželjala nešto? Samo za sebi ili još za nekog? Pa, za moje roditelje sam poželjala puno zdravlje i da budu srećni do kraja života, a za mog mlađeg brata, da se on želo kopati, ja sam to želala za njega, a za moju sestru se želala puno zdravlja i radosti, a za moje nastavnike se želala da budu srećne do kraja života, a za moje drugare da dobiju puno lepu pohvalu. To su sve predivne želje. Zato je da mi želela ovako neko da isključi, jer su zaista svi poželjeli kako za sebe, tako i za sebi najbližu porodicu i onako to je bilo zaista lepo sa njihove strane. Da li, nastavnice, kad neko podigne ovako dva prsta, znači da želi nešto da kaže? Tako je. Molim te da te čujemo. Ja sam poželjela za moje roditelje da uvek budu... Dobro, dobro, kaži. Da... Kaže. Uvek budemo zajedno i da uvek budu živi. I zdravi i dobro raspoloženi. Ali divna žena Anđela Grinan Miheličić poželjela, gde nam je Anđela? Anđela, gde si? Anđelice. Šta si ti mislila da je najbolje u 2019. Ja sam poželjela da moj tata dobije posao i da imamo veliko jezu. Moja mama da ima narukvicu i moj brat ima puno zdravlja. Molim te, mi reci kakvu narukvicu bi mama volela da ima. Jesi li osmislila je? Da li bi znala sama da napraviš narukvicu za mamu? Znala bi. Počni već danas, nova godina stiže za dva dana, možda bude vremena da mama dobije pravi poklad. Isto čak za sebe nije poželjela, ali je mama rekla da će ispuniti želju. Mama se oduševila i rekla da će sve ispuniti šta poželje. Da, ona je veoma kreativna devojčica, zaista, i što se tiče motorike razvijene i voli prosto tako jedan kreativan način iskazivanja kod nje posebno zapaže, tako da... I ti si podigao ruku, šta bi ti dodao, kakve su tvoje želje i čestitke za sve one koje poznaješ, ali i one koji su sada uz Studio B? Ja sam poželjela za... Mamu, tatu, šta... Za ceo Beograd, da će nam nas ukrasi ceo Beograd. Samo budi mi se čisti. Aha, čisti. I za mamu i tatu po jedan ampir. Po jedan? Ampir. Dobro, lampioni. Da, lampioni. Da. Oni su već razvili dinamike odnosa među sobom, pokušavaju da se koriguju, da dopričaju sve ono što je pokušaj. Jeste li vi uspeli da na bini pre nekoliko dana kažete sve ono što je trebalo kada je o predstavi reč? Da. Jeste li dobili veliki aplauz? Da. Jesu li mama i tate bili vrlo, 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 vrlo ponosni na sve vas? Da. Možemo li mi sad da vidimo deo te predstave? Da. Jesmo spremni? Pre toga, Jovana, ja bih u sklopu ovih želja koje su oni već uputili, naravno želela da, evo, Sofija, hoćeš ti da pokažeš isto vaš kreativni rad i da ujedno poželiš jednu onako dobrodošlicu. Da, prezite ja Beograd. Divno, hvala mnogo. Ispričaj nam šta tu sve piše. Okreni samo ka kameri da to vide ceo Beograd. A beogradske čaroli... Srećna nova godina, ovdje ima naših crteža za cijel Beograd, za novu godinu, prvi put se radi to u školi, zato što ipak smo prvaci i hoćem da objasnim da ovo je svačiji rad. Svačiji rad za ceo Beograd od prvog tri u osnovne škole Drinka Pavlović. Hvala vam, prvaci, divno je. Ovo ćemo staviti u neki od hodnika na televiziji Studio B i pratit ćemo narednih 8 godina kakvi će radovi od vas stizati. Hajmo sada da vidimo šta vi umete na pozornici. Može, ajde, polako. Pa imate puno, naravno, Aleksa, polako. Glumci. Evo ovako, sada će jedna epizoda biti prikazana sa pozorišne predstave, deo gde glume Snežane i lovci. Halo.
Pa dobro, on je otišao u lov. Hajde da probamo jednog lovca. Hajde da mi vidimo. Dakle, ono što smo uvežbali... Radi mikrofon, radi, proveri ruku. Molim vas da sada krenemo. Ovo je tamo kamera, vidiš? Ponovo sam se izgubila u ovoj zemlji čuda. Ne mogu da nađem mojih 7 patuljaka. Da li vi možete da mi pomognete da ih nađem? Da. Naravno da možemo, ali odakle ti ovdje? Zla mačeha je naredila lovcu da me ubije i donese joj moje srce. Ali dobri lovac to nije uradio. Hoće li neko da mi bude prijatelj? Šta i vas dovodio? Dolazim iz jedne lepe bajke u kojoj sam pomogao Crvenkapi da spasa svoju baku. Svako dete prijatelja ima. Voli ga i poštuje pred svima. Prijatelj zato služi da ti svu svoju ljubav pruži. Ja bi nekom dao svu svoju ljubav, samo sada tražim prijatelja. Na bravo! Bravo! U nastavku programa malo kasnije da vidite i vi kako je bilo kad je prava priredba bila, a ne samo ovaj deo. Učiteljice, kako je raditi sa decom? Jesu li pametniji od nas? Jesu li spremni za sve što život traži? Pa, 2018. i 2019. Naravno, što se tiče toga da li su pametnija, oni su svakako pametni u skladu sa svojim uzrastom, ali su neposredniji. I zato je sa njima možda onako spontana su i sa njima je zaista lepo može se postići. Mi mudri i stariji možemo da postignemo sve što želimo ako imamo, što bi mi rekli, malo strpljenja i malo mudrosti da izvučemo sve iz njih ono što oni posjeduju, a posjeduju zaista mnogo. Radnu disciplinu imaju, izvini, prekinula sam ti, šta si htjela da kažeš? Samo reći ćeš nam platiti. A, koju? Neposrednost. Da. Radna disciplina je očito kategorija koju su svi savladali kad je trebalo da se počne, svi su kao jedan počeli. Koliko je bitno to da se od prvog septembarskog dana shvati da škola nije bauk? Pa evo ovako, kada su došli, oni su zapravo bili mali, nesnađeni, ali za 4 meseca toliko toga se promenilo u njihovim životima i oni sada u potpunosti znaju sva školska pravila, znaju šta se sme, šta se ne sme raditi u školi i moramo da ih pohvalimo kada je to u pitanju. Hajde da dobiju još jednu pohvalu kada je o pesmi reč. Prvo tri, jesmo spremni za još jednu pesmu? Ajmo, ajmo. Idemo, brzo svi na podijum. Ajde, Magi. Tako je bilo, ove godine će biti bolje. Pogledaj u nebo i poželi svima lepe snove. Probudi sreću, podeli radost, pokloni osmeh, produži mladost. Posle mnogo truda, poraza i suza, pobedili smo slabosti. Naučili smo danas samo prava ljubav može pomiriti. Zajedno smo tu, ugasili smo mrak. 10, 9, 8, 7, čekamo na znak. Nova godina, nek sve se snima. Srećna nova godina. Hvala. Hvala i na ovoj pesmi. Divni ste bili. Učiteljice, kako izgleda proces pripreme predstave?
Jesu li se namučili, umorili ili je sve bio deo samo radnog uživanja? To biste mogli da pitate njih, a što se tiče procesa pripremanja predstave, ovo je stvari ove godine u sklopu naše projektne nastave, koji svakako mi da moramo, upravo to što je Sofija želela da kaže, i oni vole veoma to kad mi kažemo projektna nastava i očekuju da će iza njihovog rada ostati neki projekt. Tako to već imamo neka dva mala projekta, ovo je jedan veći od početka školske godine. Što znači da se mi veoma ozbiljno spremamo za, da kažemo, svet inovacija, svet tehnike i svega ostalog, a sve ovo ne bismo zaista mogli bez pomoći roditelja. Roditelji su tu da pruže svoju ruku pomoći u okviru svojih zanimanja. Te tako smo danas i stigli ovde, zahvaljujući jednom od roditelja. Bilo je isto tako pomoći kad je u pitanju fotografisanje, pa kopiranje fotografija pojedinih za prethodni projekat pričam. A da se vratimo na predstavu, kad je o predstavi reč, mi smo tu samo da odaberemo neki tekstić, da se malo posavetujemo sa njima, da vidimo šta i kako i da nasumce, ja to volim, nasumce da podelim uloge, a one u stvari, upravo tako Sofija, i one u stvari nekako zaista predstavljaju njihov... Tako je, super predstavu i predstavljaju baš vas takve kakvi jeste. Prvo tri, jesmo spremni da pogledamo tu super predstavu, da vidimo kako je naš kolega Mijeslav Čorbić, deo naše porodice na studiju B, zabeležio taj događaj prekjuče u vašoj osnovnoj školi, pa da sumiramo utiske. Jesmo spremni, možemo? Hajde da vidimo. Da, bit će nam užitak svima, nismo svi gledali, gledajte sada. Spontano, čistom, iskrenom, deca samo tako i umeju. Bez playbeka, raskoši i velikih reči, prvačići prvog tri u Drinki Pavlović pokazali su odabranoj roditeljskoj publici koliko su za samo 4 mjeseca sazreli, a ostali deca. Nije valjda da je ova kamera toliko strašna. Nije uopšte. Ja se ne bojim kamere. To je samo kamera. Ne, uopšte, nije strašno. Ja malo imam trem. Koliko je to malo? Kad bi izmerila ovako, pokaži mi koliko je to. Ja imam trem. Koliko? Pa to nije strašno. Ja nemam tremu, ali sam veoma uzbuđena zato što mi je danas prva prirek po životu. I ja sam uzbuđena. Zato što ja sam veoma uzbuđena. Imala sam prirek i u vrtiću, ali ovo mi je prvo u životu u školi. Za bezbolan prelaz u đačko doba zadužene su, zna se, učiteljice koje veruju da je na pozornici još jedna generacija koja obećava. Vinka Radoš, iskusni pedagog, to sigurno dobro zna. Uživali su roditelji dok su pripremali kostimiće, uživale su učiteljice dok su pratile kako se to odvija, dok smo se pripremali, a poseban užitak je, čini mi se, večera za njih. A pre svega zato što je ovo novogodišnja priredba, kad deca očekuju nešto. Očekuju, bez obzira što neki misle da ne postoji Deda Mraz, svi misle da postoji Deda Mraz, svi se nadamo da zaista će nam doneti nešto lepo, nešto u čemu ćemo uživati, u čemu ćemo radovati se, a upravo to će večeras roditelji na neki način doživjeti. To su prvaci i sve što oni urade zaista je negde u sklopu njihovog odrastanja, inače su... To je jedna dobra grupa dece, međutim posebno su večeras uzbuđeni i očekujemo da budu upravo ovakvi. Kakve vi to uloge imate večeras? Pa on je mrav i ja sam mrav. Dobro, mali ili veliki mravi sada? Pa veliki sada. Veliki sad mravi. Da. Šta su veliki mravi naučili do nove godine u školi?
pa da sve treba lepo deliti s drugima i biti dobar drug. Đaci prvaci su toliko ušli u naša srca da imam utisak da smo zajedno ne samo u školi, već i u našim životima mnogo duže od 4 mjeseca. Kaže Marina Živković i rode da su i novogodišnja priredba i pokazano umeće prvaka nagoveštaj da se u ovim malim bićima kriju veliki ljudi i potencijali. Oni su se maksimalno potrudili i što se tiče kostima, kao što vidite, ali i toliko su naporno radili i vežbali čitav mjesec iza nas i nekako smo zaista živjeli za ovaj trenutak. Njima u principu nedostaje samo naša podrška. Tako je, tako je, i mislim da bez podrške roditelja koja je svakako prisutna ništa ne bi bilo i njima mnogo znači kada su roditelji uz njih, kada ih podržavaju i naravno to očekujemo od njih upravo večeras. Ovu rečenicu ćete čuti u narednih 20 dana bezbroj puta, ali moramo da se složimo, ona najiskrenije i najlepše zvuči kada izgovore naša deca. Srećna nova godina, dragi gledaoci. Želje smo sumirali, samo ostaje nejasno da li postoji Deda Mraz. Nisam sigurna. Naravno da postoji. Deda Mraz postoji. To si ti, donosi poklone. Evo i znaka. Ti si Deda Mraz. I Rudolf je tu. Sve je spremno. Da, Rudolf. Ima crveni nosić. Da, koji mu svetli. Tako. Više ne svetli, ali... Da. Ti si i dalje Deda Mraz. Da. Hoćeš li ti doći, dragi Deda Mraze, da, u sve beogradske kuće, kroz odžake i svoj beogradskoj deci koja su bila dobra u ovoj 2018. i dati po kojoj poklonić? Da. Obećavaš? Da. I onaj koja sada nemaju mame i tate, kod da, one dece koja su napuštena, koja su sama, koja da, neće imati mnogo hrane, sve će biti mnogo bolje od 2019. Jesi nam to obećao? Da. Držimo se za reč. Vi, dragi gledalci, ne brinite, reč smo dobili. Možemo li pesmu još jednu da čujemo od vas, prvaci? Hajmo, brzo na podijum da čujemo i vidimo šta sve znaju beogradski prvaci. Prvo tri osnovne škole, Drinka Pavlović, Kosovska ulica, centar Beograda. Najbolja beogradska deca pevaju baš ovako. Izvolite. Na sav glas smo vas čuli. Srećna nova godina! Hoćemo javno da pohvalimo sve roditelje koji su napravili ovoliko krasnu decu, da zahvalimo na asistenciji, na tom trouglu koji je nužan između prosvetnih radnika, roditelja i dece. Taj trougao očigledno funkcioniše. Svakako na opštu radu s nas, učitelja, bez te saradnje, bez tog trougla ne bi bilo ovako uspeha. Ako je uspeh ovako negde na početku vidljiv, mi se nadamo da će to biti svake godine sve bolje i bolje. I... Kako se vi, Marina, nadate? Pa ja se nadam da taj početni talenat za mnogo što koji su oni sada da već prikazali i dokazali, samo nastavimo da negujemo i da nekako zauvek ovako ostanu razdragani i veseli, to je ono što krasi svako dete i što je lepota u odrastanju.
Znate za onu priču da je jedan pismeni rad ocenjen jedinicom kao odgovor na to šta bismo voleli da budemo kad porastemo. Odgovor je glasio srećen, nastavnik nije prepoznao genijalnost u tom odgovoru. Ako nam deca budu srećnije nego mi, vi ste u potpunosti uspjele u vašem zadatku. Tako, na dobro ste putu, mnogo hvala što ste bile. Vinka hvala, Radoš i Marina Živković. Hvala i vama, svako dobro svima. Hvala najlepše učiteljice u osnovnoj školi Drinka Pavlović, zadužene za prvo tri. Prvo tri, još jedno, mnogo hvala što ste bili. Veliko hvala na ovom daru koji ste nam poklonili. I želim vam sve i samo najlepše u 2018. Vidimo se, pratit ćemo vaš rad i sve ono što ćete naučiti u narednim godinama. Hoćemo još jednu kratku pesmu, da to bude pozdrav za ovo 29. decembarsko jutro. Zahvaljujemo što ste bili sa nama i sutra smo tu u 7.30. Bina je ponovo vaša, hvala što ste bili tu. Pa, onako. Sada će meni je bilo bolje. Idemo.